glas, igla i vinil i sve tvoje želje bit će na jednom mestu 2. septembra u klubu Oxygen u Nišu. Tužne devojke sigurno neće izaći iz tog raspoloženja jer idu godine i hajde dođi da popraviš stvari. Možda dobijete ideju za mesto za prve poljupce, možda saznamo ko je ubio radio, a saznaćemo i da li će nam biti bolje za milion godina od frontmana benda Ničim izazvan Bojan Glovajić. Dobar dan i dobrodošli u studiju Južnih vesti. Hvala, bolje od znaš. Jednog od frontmana. Jednog od frontmana. Nam se Boris ne ljuti, pošto da, nažalost nije mogao da stigne. I da li će nam biti bolje za milion godina? A hoće sigurno, za milion godina mnogo bolje. Garantovano. Garantujete. Da. Posle 6 godina ste opet u Nišu, znamo da vas je Niš uželeo, da li ste se vi uželeli Niša? Ma, neviđeno smo se uželeli Niša, stvarno, to baš svaki nastup u Nišu, prosto mi je nevjerovatno to 6 godina, mislim da je bio jedan nastup između, 2020. u januaru, ali pre toga 6 godina nismo imali koncert u Nišu i to mi je nevjerovatno jer stvarno 2014. je bio prvi koncert i to je ono, stvarno, ljubav na prvi pogled između Niša i nas. I stvarno smo ga zavolili. Čak i kad ne sviramo u Nišu, mi spavamo u Nišu, ako sviramo negde u okolini, jer stvarno volimo da dođemo, volimo i da jedemo. šta volite da jedete? Meso. meso, mi smo mesožderi. Da. Tako da jedva čekamo, stvarno jedva čekamo, baš mislim da se i publika užela nas kao i mi njih. Dobro, drugo je mesto, obično ste ili feedback ili ovo, ali okuplja, da kažem, neku intimniju atmosferu. Sigurno. Pa da, mislim, sticajem okolnosti u klubu Oxygen, ali ja sam ga baš, sinoć sam ga obišao da vidim kako izgleda i mislim da tu jako je cool mesto i jako lepo može da se napravi baš tako intimnija svirka, ali mislim, eto, za 6 godina nesviranja super je da odsviramo Oxygen, pa ćemo onda da vidimo tamo negde sledeće leto ili nešto, da naravno uradimo nešto još veće. Dobro, imali ste bogato leto i od proleća ste krenuli, kako je sve to prošlo po Srbiji? Odlično. Nažalost, onaj maj i jun iz dobro poznatih razloga nije baš bilo koncerata, ali nakon toga smo stvarno, baš smo se lepo nasvirali, lepo smo se naživali, bilo je malo i onih pauzica kad smo mogli da odemo na odmore, ali mnogo lepi koncerti za nas ovog leta i završavamo u suštini letnju turneju u Nišu 2. septembra i nakon toga ćemo da se malo posvetimo studiju i da nešto drugo radimo. Dobro, najavili ste da imate već nekih desetak pesama spremnih, ali da još nisu izašle kad mi obični smrtnici možemo da ih čujemo. Ne znam, mislim, mi smo uglavnom u septembru ulazimo u studio, pa koliko to sad potraje, mislim, realno nećemo čekati album, nećemo čekati svih 10, neka pesma će izaći na jesen, neka na zimu, neka na proleće. Tako da mi to jedva čekamo. Mislim, uželili smo se u studiju jer poslednji singl izašao oktobra 2022. Idu godine, znači skoro godinu dana bez pesme, zaboravit će nas ljudi. A decenije za vas, tako da, da. Imate zbog čega rašta. Pričali ste više puta da je vaše ime ničim izazvano. Da li je pravljenje benda generalno i predstavljanje vašeg rada bilo izazvano, da kažem, ponudom na muzičkoj sceni koja možda trenutno preovladava nešto što nije toliki kvalitet? Ne, nismo se uopšte bavili nekim drugim ljudima, muzičkim pravcima, baš nismo. Da, mislim, ničim izazvan nas stao iz čiste potrebe da mi sviramo. Mislim, mi smo se onako poznavali iz jednog lokalnog kafića u Vrbasu i onda smo jedne godine rekli, aj mi se skupimo malo da sviramo. I onda smo svirali tako neke obrede, baš smo se zezali. I onda kad smo Boris i ja došli sa nekim ozbiljnim tekstovima, ovi ostali su rekli, mogli bi mi ovo da snimimo i tako ničim izazvano. Ta prva pesma o tebi je bila hit godine na B92, bila na Jelen Top 10 prva i odjednom su se svi pitali ko su ovi likovi.
Ali mislim, eto, baš iz jednog onako entuzijazma čistog i želje za sviranjem, jednostavno, mislim, svako ko nešto svira zna koliko je lepo, a i čak i onaj ko nešto ne svira razmišlja, o, baš bilo super da znam nešto da sviram. Tako da, eto, mi znamo to da sviramo i samo smo želeli da izđemo pred ljude i da oni to čuju. Da li i dalje gori ta želja za sviranjem i da li je to ono što vas možda održava? Apsolutno, apsolutno, stvarno, mislim, mi jedva čekamo da sednemo u kombi i da krenemo negde i čak, mislim, mi smo takva ekipa da i kad nije toliko daleko od kuće, mi volimo da ostanemo, da prespavamo, volimo noć ranije da dođemo, da budemo odmorni. Nismo ono kao, ajde dođemo, odradimo svirku i palimo kući, i u Niš volimo da dođemo i malo da obiđemo kafane, da vidimo kakva je klopa, da prošetamo, mislim, baš je i zemlja i region je toliko lep i toliko stvari ima da se vidi i onda je šteta jednostavno doći odraditi posao i vratiti se kući, tako da ćemo neki after u Nišu da napravimo. Dobro, sad su dani bureka. Tako dani bureka. Dani bureka. A publika to generalno i oseti tu vašu posvećenost. Za vaše pesme sami ste rekli da su tu da pomognu ljudima kojima je potrebno, da im neko kaže bit će sve okej, ali to je taj neki vaša poruka. Jesmo to ljudima. Rekli? Da, da. Svaka nam čast. Svaka nam je zlatna. Svaka nam je zlatna. Ne, istina, stvarno, istina. Jer kažem, kod nas nema koliko god nešto tužno bilo ili koliko neka nešto depresivna epizoda može da te natera da napišeš neki tekst. Ali u suštini ni uvek postoji tračak nade, uvek postoji mislim, život je predivan. Stvarno, koliko god teško bilo, koliko god nervozni bili, koliko god, mislim, to je, treba stvarno da se bavimo lepim stvarima, jer, mislim, mračno, lako se baviti mračnim stvarima. Ajde, i tako da jednostavno ovo naše bavljanje muzikom je baš to, da mi izađemo na binu, da ljudi osete da mi nešto imamo, da im kažemo, da podelimo osjećanja i, mislim, stvarno, hvala Bogu na toj privilegiji da možemo da izađemo pred ljude i da im nešto kažemo. Da, vas je osmoro u bendu, je li to možda lakše, pa kao vlada demokratija, više ideja, ili nekad možda i teže, baš zašto vlada demokratija? Da, pa teže je u suštini, mislim, teško se organizovati, teško je, mislim, od milion nekih obaveza dogovoriti probu, mislim, te stvari su stvarno komplikovane, ali svi smo na istim talasnim dužinama, stvarno, i te neke nesuglasice kreativne, to se sve prilično lako se ispegla. Mislim, baš je normalno da je praktičnije da bend bude 4-5 članova, ali s druge strane mi ne možemo, mislim, to je, tako smo zamišljeni da jednostavno imamo i trubu i violinu, jedno vreme i harmoniku, jednostavno volimo da je taj zvuk pun, da nas ima, možemo da se igramo. Često su vas upoređivali sa, ne znam, Idolima, Darkom Rundekom. Da li je došlo vreme da neke nove bendove upoređuju s vama? Da, pa jeste. Da, pojavio se super jedan bend. Baš su nam gostovali na koncertu u Botaničkoj bašti. Ne kažem da smo stilski slični, ali ime neko ljudi, Nemi pesnik se zove, i onda tako nekako ljudima nešto ima toga. Ima tako tih bendova koji imenom se podsjećaju na nas, ali mislim stilski, pa ne znam, evo ja zovem, meni je to i lepo da smo mi dalje svoji, mislim sa svima su nas upoređivali, i sa Rundekom, i sa Bajagom, i sa, ne znam, Idolima, mislim, predivno, zar ne? Mislim, predivno, a mi se opet čini da smo mi stvarno negde uspeli da tokom ovih godina da napravimo nešto što je naše i da ti kad čuješ na radiju pesmu i da nisi nikad čuo, možeš da prepoznaš da je to ničim izazvan, a to je stvarno, stvarno je uspeh. Ne možeš više da pomešaš neku našu pesmu sa Divljanom ili sa Rundekom. Mislim da je to već sad jasno da smo to mi. Rekli ste da je da bendovi generalno nemaju medijskog prostora. Čini se na prvi pogled da pojavom društvenih mreža, besplatnih sadržaja, YouTube-a, svega, da je lakše da se dođe do publike, ali bez tog medijskog prostora
ovaj, da li je možda teže sad? Pa to su dva puta. Jedan put je taj below the line, da nismo medijski eksponirani, onda imaš društvene mreže i društvene mreže ti stvarno daju neviđeni potencijal i samo se treba truditi i treba biti uporan i to će da se ukači negde, sad u kojem broju zavisi od kvaliteta. A druga stvar je naravno, mislim, ljudi su specijalizovani za psihologiju ljudi, za medije i za, mislim, ono, ko ima novca, taj će vrlo lako da osvoji sve, ceo medijski prostor, mislim, to je jasno. Tako da, mislim, nema tu, mi kad smo krenuli da se bavimo muzikom, jedan od onako nekih uslova je bio da se ne žalimo. Jer, mislim, sam kao, jao, kako ovo može, kako ovo ne može, što nama nije tako, zato što imamo tu privilegiju da stvarno sviramo pred ljudima, da imamo turneje po regionu, da jednostavno, mislim, što bismo se žalili, iskreno. Da, ljudi dođu na vaš nastup zbog vas, ne zbog izlaska u grad ili zbog toga što će moći da se taguju negde. Da, pa da, ne možemo baš 100% da kažem. Dobro, da, ali... Koji bi se tagovali. ali to tagovanje, mislim, ide nama u prilog. Da. Mislim, sve je to lepo dok ima ljudi koji se interesuju. Bili ste dva puta na Nišvilu, što je, da kažem, najveća kulturna ponuda Niša u toku godine uz filmske susrete. Jel ste pratili ovogodišnje Nišvilu, inače pratite i da li možda ima nekih naznaka za novo? E pa mi jako volimo, mislim, Nišvil, baš to nam je bio prvi nastup u Nišu i onda onaj drugi nastup na main stage-u koji je bio sjajan. I mislim, ja sam baš ove godine pratio i meni je, iz moje perspektive, nažalost nisam mogao da dođem, ali sledeće godine sigurno dolazim, ako budemo svirali... 30. Nišvil. E, tako, 30, da, da. Sjajno. Ako budemo svirali, dolazim, ako ne budemo svirali, opet dolazim, jer stvarno je predivan festival. I jako mi je što ja ne znam, mislim, kakva je situacija, ali iz moje perspektive, ono što sam video u medijima, čini mi se da je jači nego ikada, mislim, tako da... Drago mi je da je tako, stvarno Nišvil, ambijent, ljudi, organizacija, on to zaslužuje, mislim. Koliko on znači za srpsku scenu? Mislim, opet, generalno u Srbiji je možda sve centralizovano, malo šta je decentralizovano. Nišvil na jugu, daleko od Beograda, koliko znači i koliko može da i za muzičare i generalno za ponudu? Da. Pa ja ne znam zašto je Niš daleko od Beograda. Pa isto udeljeno s Beograda od Niša, ali dobro. Da, pa jeste. Ma mislim, ne znam stvarno to, nekada tako, mislim, evo ja juče sam došao u Niš i bit ću tu dva dana i ja stvarno gledam, jedan stvarno, mislim, sad ne podilazim i ne govorim, ali stvarno jedan ozbiljen grad koji ima sve što treba i sam taj neki... Često čujem pitanja tog tipa, a to mi nekako deluje malo kao snishodljivo. Mislim, Niš, mislim, istorija i Rim i sve, mislim, jednostavno Niš je ozbiljan grad i jednostavno Niš zaslužuje Nišvil Srbija, Niš, mislim, jednostavno. Na najbolja mi je stvar što Nišvil ima, kao da ima odrešene ruke za izbor bendova. To je jako teško. Recimo u Beogradu mi je to jedino, ima Bitev kafe i Bitev festival jedan bio gde si ti mogao da vidiš Inkognito i bendove tog tipa i ovog, kako se zove, Portera i ne znam, tako neke ljude koje znamo sa svetske scene, ali ne možeš da ih vidiš u Srbiji. A i to mi je predivno stvarno, evo što smo spominjali nešto danas, George Stone i tako, mislim, baš je Nišvil iz tog razloga jako vredan i to je ono što po meni mora da ostane kod Nišvila, kakvi god trendovi bili, da jednostavno ne podilazi trendovi. Pre 10 godina je izašla pesma 30, ona se borila sa ulaskom u 30, kako je sad na ulasku u četvrtu deceniju. E pa, to se i kod nas je nešto zanimljivo dešava, zato što baš pravimo neku pesmu nevezanu za tu pesmu 30, kakav je život u 40. Tako da, ajde da sačekam malo s odgovorom na to pitanje par meseci da ta pesma izađe u javnost, pa će ljudi moći da vide i taj
Apsolutno. Mada je ono bilo iz ženskog ugla, kako se žene sa 30 osjećaju, a ovo iz muškog ugla, muškarci sa 40. Dobro, to je možda onako slično žena u 30 i muškarac u 40. Tako je, to je ta kriza u stvari u kojoj ulaziš. Žene sa 30 i kusur, muškarci sa 40 i kusur. Tako da bit će i to jako zanimljivo. Dobro, ima li vremena za odbojku? Odbojka od poslednje utakmice koju sam profesionalno odigrao, a tako i Boris, više nismo uzimali odbojkašku loptu u ruke. Jednostavno, to nas više ne zanima, samo eto tako malo reprezentacije, rezultati i to je to, ali sport je svakako tu, jer mislim, kakve živote živimo, sport je apsolutno obaveza, sad ću da smaram, ali to je, moram svakom ko gleda podcast, ili tako? Nije podcast. Moram svakom ko gleda ovu emisiju da kažem da je bavljenje sportom i fizičkom aktivnošću neophodno za fizičko i mentalno zdravlje, tako da bavite se, krećite se, šta god. Hvala vam mnogo na gostovanju u emisiji 15 minuta. Hvala najlepše. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Ljubica Jocić.